život, trenutak večnosti i večnost očekivanosti. Bora urezana na licu kao trag prisutnosti. Potraga za odgovorom i bežanje od istine. Put u jednom pravcu sa koferom uspomena. Budim se iz sna, umivena letnjom kišom, očešljana košavom, namirisana laticama cvetnim, što ih sunce nežnim zrakom miluje. Pitam se, da li je jednostavno biti srećan? Sanjala sam neki mio san, neka polja rodna, male kuće na bregu kao šarene kutije sa naherenim dimnjacima, široke ulice kao raširene ruke majke koja čeka svoje dete iz daleka. Sanjala sam bela stada sa oštrim runom, pod neprestanim budnim okom pastira, razgranate krošnje hrastove šume i zajedničku pesmu golubice i sokola. Sanjala sam i ne znam da li ovaj san, možda negde daleko, boji platno jave. Obećala sam da ću ga jednoga dana ispričati baš tebi, kako u tvojoj žurbi i trci sa kazaljkama časovnika ne bi zaboravio da i ti, barem ponekad, sanjaš. Bilo je to ovako. Ima jedno mesto u beskrajnoj plodnoj ravnici sa mnogo dolina. Mesto belih jasenova koji radosno dočekuju i ispraćaju svakog putnika, pozdravljajući ga šapatom lišća i pesmom nastanjenih senica. Tamo gde se još uvek čuje topot gizdavih konja, osmeh domaćina među punim ambarima, davno sagrađenih od izbledelog čerpića. Ima jedno mesto sa kućama ukrašenih svodova koje čuvaju duh vremena. Tamo gde jednostavnost nema svoje mesto u mirisnom špajzu mašte. Mesto u kojem se miris štrudle smakom kroz odžak širi, dolovima i bregovima, daleko, daleko. Ima jedno mesto gde nedeljom tamjan miriše. Mesto gde se u plamenu sveće ogleda nada, tuga, sreća, radost, pokajanje i zahvalnost. Sanjala sam jedno mesto u kojem se od lepote boluje, vinom žeđ potiskuje. Zemlja voli i od nje živi, a od smese strasti, ljubavi i čežnje,
osećanja prenose slikom i zauvek ispisanim notama koje ni vreme ne zaboravlja, voleći ih sve više. Ostani još malo, kažu da tišina lepo zvuči. Obećala sam da ću jednoga dana naslikati sliku baš tebi. Zato želim da, barem na kratko, odložiš tešku torbu svojih briga, samo na kratko, dok tankom četkicom završim sliku koju poklanjam tebi. Thank you.
Bio je ovo svet pohođen u snu. Trenutak ulovljen u večnosti. Bila je ovo priča malih ljudi u potrazi za iskonskom iskricom sreće. Život u jednom pravcu sa koferom uspomena. Sačuvaj ovu sliku o jednom mestu u kojem ukusi, mirisi, boje, običaji, kultura i vera ulepšavaju ravnicu sa mnogo dolova. Potraži i ti svoj san na obroncima mašte i znaj da to mesto koje se zove selo čuva one vrednosti na koje svi ponekad namjerno ili slučajno zaboravimo, a ono ipak i dalje čeka. Čuva uspomene od juče, za danas, za sutra, tu negde ispod parčeta beskrajnog plavog neba.